Dok se uveliko nagađa ko će biti novi ministri u vladi Srbije, o tome u našim vestima govori potpredsednik vlade Rasim Ljajić. I ko su ti novi članovi vlade, ali i šta je sa procesom digitalizacije u Srbiji, sa ministrom za trgovinu i telekomunikacije razgovara naša Suzana Trnević. Hvala Gorane, Živana. Dobar dan, dobrodošli u Vesti B92. Dakle, hajde da krenemo sa tom rekonstrukcijom. Dugo se o tome priča, ima li kraj? Trebalo bi da ima, a ako ga ima kad? Kraja mora biti do kraja meseca, inače i onako ovaj proces suviše dugo traje. Ja vjerujem da ćemo do tada završiti sa zakonom o ministarstvima, ispraviti neke nelogičnosti i podjelu nadležnosti između različitih ministarstava. Za iste stvari su radila dva ili tri ministarstva i s druge strane i konačno imenovati nove članove kabineta. Prema tome očekujem do kraja meseca završetak tog procesa. Dakle, sad su nelogičnosti teorijske i trebalo bi da se isprave zakonom. Kad je reč o tome da su zamenjeni neki ljudi, to su bile neke praktične nelogičnosti, pa me tu sad zanima kako tu stojimo. Da li se zna ko su kandidati, ko će naslediti nove ministre? Pregovori između dve vodeće stranke verujem će se brzo biti okončani. Manji partneri u tome iskreno ne učestvuju, prema tome ja ne mogu da licitiram, jer nisam deo tog procesa. Ne konsultuju vas? Ne. Ja očekujem da će nas konsultovati kada, što se nas tiče, važnije deo posla oko zakona o ministarstvima. Imamo tu svoje neke predloge i ideje koje ćemo izložiti. Pa upravo vezano za ove nelogičnosti o kojima vi govorite, mi želimo to da se precizira u novom zakonu i tada je bilo problema, ali smo uspjeli nekako da ih rešimo. Verujem da će to sada biti na bolji način sve urađeno, ali što se tiče imena novih članova kabineta, to je pitanje za SPS i SNS, dve ključne stranke vladajuće koalicije, koje verujem da će podijeliti ove resore koji su ostali upražnjeni izlaskom URS-a iz vlade. Dobro, jeste manjinski partner, ali sigurno imate stav o tome kada čujete kroz medije ili pročitate u novinama da se govori da bi ministar financija mogao da bude čovek sa impresivnom biografijom, ali 29 godina starosti. Svako ko je dobar došao, ko može da pomogne svojim znanjem, stručnošću, vizijom, pogledima, iskustvom. Koliki su vizije i pogledi čovjeka koji ima 29 godina? Prvo, ja ne znam da li će biti i uopšte, zaista govorim potpuno sad uopšteno ne vezući se za bilo koju ličnost koja sada spominje, ali mnogo važnije čak i od toga, mnogo važnije od toga je pitanje imamo li odlučnosti mi kao članovi vlade da sprovedemo suštinske, bolne reforme u ovoj zemlji. I to je važnije od bilo ko... Mi moramo to da imamo. Inače ćemo propasti. Znači, mi moramo da odlučimo da li ćemo ići tim putem uprkos protivljenju javnosti vjerovatno za te reforme, jer svugde su te reforme izazivale kontraverze, otpore, opstrukciju. Ni mi u tome nismo izuzetak, ali tu stvar moramo da dovedemo do kraja. I to je mnogo važnije od toga ko će biti pojedinačni ministar. Dobro, samo mi tu recite kad očekujete taj zakon u Skupštini. 26. avgusta je najavljena sednica Skupštine, ja očekujem da se to ispoštovati. Dobro, dakle, imate priliku da završite još jedan proces, a to je proces digitalizacije dok ste na mestu ministra. Šta je sa planom raspodele? Dakle, on je prošao javnu raspravu. Da, ja sam danas prosledio nadležnim institucijama predlog tog plana, odnosno pravilnika raspodele. Očekujemo njihova mišljenja. Imamo dva zapravo procesa koji teku paralelno. Moramo s jedne strane da sačekamo celokupan postupak koji treba da bude završen oko nedodeljivanja frekvencije televizije Avala. Žalbeni postupak, ja mislim da traje 15 dana. Posle toga postoji neki rok za konačnu odluku. Kada to rešenje stigne, mi ćemo završiti u međuvremenu ovaj naš formalno pravni proces, odnosno proceduru koju moramo da sprovedemo i tada ću i definitivno popisati taj plan raspodele. Koji će učiniti šta konkretno? Konkretno to znači da možemo da intenziviramo proces digitalizacije, da sa reči pređemo na dela, da do kraja godine praktično pokrijemo 70-80% domaćinstava sa digitalnim signalom, dakle da proširimo ovu inicijalnu mrežu koja sada neki 15 lokacija se emituje digitalni signal, i u drugoj fazi da već u prvoj polovini naredne godine
oslobodimo taj spektar, odnosno da kroz digitalnu dividendu damo to na javno nadmetanje. Očekujem da od toga može država, odnosno budžet, da prihoduje oko 100 miliona evra. A kako? Što znači u stvari ta digitalna dividenda? Digitalna dividenda znači oslobođeni spektar za koji pre svega mogu biti zainteresovani mobilni operateri. Kao što znate, imamo tri mobilna operatera. U Makedoniji su ta tri, recimo u Makedoniji imaju tri mobilna operatera, su dali po 10 miliona evra. Po 30 miliona je država Makedonija prihodovala. U Hrvatskoj dva mobilna operatera su dali po 20 miliona, dakle 40 miliona evra. Mi očekujemo prihod od 100 miliona od ova tri mobilna operatera. I samo mi još recite za kraj, dakle, vezano za pregovore koje vodite i sa Prištininom. U jednom trenutku ste rekli da je predlog predstavlja kompromis sa različitih sastanaka. Dakle, šta to znači? Pa mi smo dali jednu novu formulaciju, suštinski ona neće, nije to sad glavni problem, jer manje više smo usaglasili tekst tog sporazuma. Ovdje se radi o jednoj formulaciji, jer ne želimo da vežemo sebi ruke, odnosno da vežemo ruke operaterima koji sutra međusobno mogu da sklapaju različite vrste aranžmana oko korištenja pozivnih brojeva, i to je stvar za te operatere, za tehniku, a ne sada za ovaj sporazum. Hvala vam, gospodine Ljajiću, što ste bili moj gost. Čuli ste gospodina Rasima Ljajića, vraćamo se u studiju.